Videli ste Apolon, kućni bioskop, sve živo imate, bukvalno od filmova, serija, podcast, sve, prevod u fullu, sve, tako da, kakav Netflix je ova sranja, Apolon. Tako je, registrirajte se na Apolon, mislim da je nešto manje od 1000 dinara mjesečno. Tako da isplatite se, imate sve filmove, sve serijale i to je sve prevedeno na srpski. Da, posebno novi najnoviji, tako da... Sa prevodom, nema više ono, ode vamo, ja nema prevod, skide prevod, pa žuri, pa ga vraćaj. Svi će to ni pirati, ono, jo. Kao ne mogu da gledam, pa izađem, pa kliknem na novi. Popcorn, jo, idi bre, sine bre, dok nađem prevod, presedni mi film. Ovde vam je sve sređeno u sekund. Pustite, gledate, uživate, grickate, brate Burek, idu. Da. Evo, već kad si kod grickanje i Bureka... Bravo! Da. A, jesi vidio kako se... Pa kako sam najavio? Kako smo se probudile, znaš kao... Je to ovaj... Kako se kaže to? Sad si mi dodao. Kako si rekao da ovo ima 10? Asistencija, brate moj. Da, sad si mi asistentirao, da. Evo, mi smo juče pitali Pandu, pitat ćemo i tebe. Kako si ti u kuhinji? Pa, brate, mislim... Ne jedem ja nešto... Volim. Ja volim da spremam sebi. To mi je, znači, najlepše. Samo sebi, ja? Sebi, razumiješ? Pa nekako je rekao ko... Pa nisam kome spremam kad sam samo s njom živio, što ću kome spremam? Kevi. Dobro, spremao. Pa spremao je. Živim sam. Znaš, imate detalje, onako on fino to dekorira. Dekoriše, da? Da, dekoriše i onda... Ja volim to da namestim, brate, onako... Fino je, da. Ali dok pravi moram malo da čapkam. Jel ti za sebe isto tako napraviš dekoraciju? Isto, isto. Za sebe i za mene tako pravim. Zato što volim, brate, nekako mi je uživanje dok pravim i onda to, razumeš? I onda uslikaš. I tako znam koliko čega da stavim. Ne ono naročim, brate, pa ili nije slano, ili je slano, ili je previše. Dobro, ljuto mi nikad nije previše. Ima osjećaj. Ali tako neke stvari. Ali evo sad da pogledamo šta to mi imamo u našoj rubrici da ručam večero, pa možda Filip bude meni i Reni jednu emisiju pravio ovdje. E, možemo to snimiti. Baš u lajvu. Da vidite kakav je kuhar. Da, ovo je jedan brz i jednostavni obrok za sve one koji nemaju puno vremena da spremaju i kuhaju. Pa ćemo da vidimo. Da nešto naučimo. Šta to može da bidne? Djevek? Šta to može da bidne?
Ručan večeru. Ništa brže i ništa ukusnije. I ništa ni zdravije. Da, ovo je stvarno vrlo jednostavno. Šta, pet jaja, stavi se malo sira, pomješa se, stavi se lisnatog tijesta, ko nije znao šta su jufke. Tako da. I malo se peče 15 minuta s jedne i s druge strane i to je to. I onda uživate. Da, malo sira, 200 grama kačkavalja, šta je to, ništa. Da. Pet jaja, ništa. Dobro, jaje, ajde, malo žvanca, ali 200 grama kačkavalja, maturi, da pojedeš. Ima ga variš 3 dana, maturi. Tako, juče smo imali jednu vrlo interesantnu temu, a tema je bila najbolji i najgori razlog za raskid, tako je. Nismo baš nešto previše obradili, jer generalno svi imaju nekakav slični, glupe razloge za raskid. Ali nešto smo vam spremili danas i to ćemo da pogledamo. Neke kratke fotke, kratke klipove i tweetove koji su definitivno jučer i na koje ste nam vi odgovarali. Tako da gledamo danas prvi video. Pa ja ne, iskreno, ne. Ja kada raskinem, onda sam s razlogom raskinem i nekako nemam taj moment da patim zato što sam raskinula s nekim. Eventualno ako mene druga osoba ostavi, a to je rijetkost, razumiješ? Tako da ne nalazim se u tim situacijama da ga sad zovem. Nikad nisam zvala sad više da mu kažem nedostaješ mi, volim te. Prosto nemam taj moment, ja sam sigurna u svoju odluku. A ti? Znaš šta, ja imam ovu fazu na početku, prvi dan, dva, tri, malo mi bude onako teško, nedostaje mi, ali ne zovem. Naravno, trudim se da ne zovem. I onda četvrti dan se našminkam, spremim i... Znaš kako, žene kao da prije taj raskid negdje prebole, dok muškarci na početku kao njima je super, njima je ekstra, onda nakon mjesec dana... Da, kao brate, raskinula sam, da. Kod njih je drugačije, oni na početku kao ne pate, ali nakon mjesec dana ih sve ono sasjeća i onda... Onda shvate što su izgubili, znaš. Ipak malo treba vremena da bi shvatili. Banda, vrati se, sve ti oprošteno. Filipe, kako ti ovo komentariš? Ništa, pa ja prvo se raspadam, posle... A ti kao žena? Kao žena, što pa ne, pa kako raskinješ i nekog to ostavi i ti kao do jaja, maturi, kao to. Ne, ali znaš da su muškarci ispred svih kao, brate, raskinuo sam, znaš, kao dosta je bilo. Tebra, ja znam, evo, brdo artaka koji kad raskinu, tebra ne mogu da jedu, treniraju, ne mogu ništa te. Ne znam, te to mjesec dana kao ti u oku. Dobro, možda muškarci ne pokazuju kao mi. Znaš, mi žene snimamo story na Instagramu, pišemo drugaricama, pričamo o tome dok oni verovatno ne pričaju i toliko ne pokazuju. Ne može se govoriti. Može to sve individualno, od osobe do osobe. Neko je više emotivniji, neko je manje emotivniji, razumiješ? Tako da nekom do teže padne, neko malo manje, ali... Ja sam rak, jebo me, pas! On je rak! Djevo, što ste? Djevo! 10 dana ranije da si se, da budem bliznac, da me boli u! Razumeš? Vidiš, i on prati horoskop. E, vidi, ja sad onda razumem zašto je ova rekla. Koliko su mi puta rekli, a, si rak, si rak. Srce malo, sjedi dole. A podznak? Katastrofa. Podznak me vadi. Vodolija. Užas. Hvala Bogu što sam prešao 30. Hvala Bogu što sam prešao 30. Kakav spoj, a? Evo, to je ta vodolija. To je vodolija. Ne, normalno. Da Bog da sam vodolija, oba podznak. Ova podznak. E, pa kažu da posle određenih godina kao prelazi. Pa jeste, zato mi je sad... Zato sad ne je normalno, zato što posle 25. 30. ti prelazi poznak. Ne, posle 30. Prethodni raskid i to sam, brate, bio, Bože, me sakloni. Sad, evo, vidim da ima smisla to kao horoskop, ali ne, ono, stopostotno, ali te... Sad si na onom prelazu, znaš, kao ni tamo, ni tamo. Osjetiš taj prelaz.
Pa kažem ti, prošli onaj, prošlu vezu raskid i ovaj 10 puta, razumeš? Kako možda sam izrelije bio... U smislu? Lakše si ovaj pre... Pa nije lakše, nego u glavi zrelije. Lakše. U da, glavi zrelije. Lakše. Zrelije, da. Da. Tako da, vratno ima to i nešto i iskustvo godina ono, a kako se zove, ali mislim da i preovladava mi polako poznak. Ljubite, brat. Katastrofa. Nemojte biti da, da, da. Rak nerođene bebe, ako ovo slušate. Samo zaobiđite 21. jun do 21. jula. Da, reci ti svim tim rakovima koji gledaju sada, znači da, oni da. Kad se pronađu, reci ti... Čući oni, to su bre... I reci im da promene znači. Potvesne... Da, da budu malo bolji, reci. Pa te brako gledaju trudnice, ovo sve beba čuje. Da, i onako danas možeš da zakažeš kao porođaj kad ćeš otići. Da, da, zakažeš. Pa da. Hoće da bude djete bik. I ja hoće da bude bik. Dobro, ne možeš baš da zakažeš kao i hoću da se rodi u aprilu, na primjer. Ne, ali možeš da vidiš da ako planiraš tu trudnoću, ali prilike, da, ako je nekih desetak dana razlike, ti možeš da, da. Da urgiraš da to bude ranije. Ne bih htjela da mi je dijete, a nije to, ne bih to, htjela to da mi je dijete blizanac, to nikako. Što, brat? Pa zato što su katastrofalni. Da, su uspješni, brate, ljudi i to. Uspješni su bikovi. Da, bikovi su uspješni, posebno žene. Blizanci, brate, su kidalice. Idemo dalje, smorali smo narod! Tako je. Da. Jučer je Nikoli Simiću bio... Ko je Nikola Simić? Rođendan. Glumac. A mi danas gledamo jedan kratki klip iz serije Ljubav, navika, Nikola Panarika. Simić, jedna ozbiljna legenda. Tako je. Ozbiljna legenda srpskog glumišta. Ajde, idemo. Slušaj, ako si postala sponzoruša i ako mi dođeš u kabrioletu, u trenerci sa štiklama, ja ću lično da te davim svojim rukama, samo otac da ti dođe. Mislim, Maja, da ne treba ni da pitam da li si pala. Položila sam. Šta? Položila sam ospita. Polako, nemoj da se igraš sa majkom, Maja! Što je, nemoguće da ja dobijem ospita? A što si onda neraspoložena? Zato što mi je onaj frajer Marko rekao, gde si debela? I meni su nekada u autobusu rekli, imaš li kartu debeli? Ne sekirajte se, navići ćete se, imamo i svoje udruženje. Ali ja nisam debela! Poricanje, reći sama sebi, debela sam i tim se dičim. Mama, reci mu! Uhvite, Jovanić, mreno sunce, majmeno, ti uopšte nisi debela. Diča, ja ću da se ubijem. Pa kupi ako nije skupo. E, čula sam, pazi. Majo, gori kuća! Važi, Vera, ne brini. Ja, gori kuća, ono meni nema. Ova mala je najgora. Janjo, pao klavir, ubio pingvina! Pa što uvek ja, nek ide Maja? Pa ja i moja drugarica Vera. Super riba. Šta ti radiš? Kakva inhalacija? Čuvaš unučiće? Aj, ćao. Znaš, ljudima prolazi život, vidiš, a ti ja se super provodim. Što se znači ovi krstići pored imena? Mrtvi. Znači oni ništa. Ništa. Ajmo pecu. Ajde, kaži. 6, 2, 4, 3, 8, 3, 1. 8, 3, 1. Alo, peco? Eto, vidjeli da. Smo Nikole Simića. Mislim da je svaka majka ovako, glas, a? Samo 5 sekundi. Svaka majka je ovako na početku, kad je sa čerkom. Pa, uglavnom, da, ali majke mogu da shvate da ne mogu oni sad tu nešto specijalno. Što više dete uslovljavate, branite mu, ovo ono, bla, bla, bude kako ne treba. Da, generalno je tako i u međuljudskim odnosima i u vezi sa partnerom. Ako mu nešto braniš ili joj braniš, ona će nekako po inerciji to i raditi. Ne treba namerno. Nikome ništa braniti, ne treba ti niko ništa braniti. Prosto ti znaš šta je dobro, šta je loše, razumiješ? Znaš da neke stvari smiješ da radiš, neke stvari ne smiješ da radiš. I prosto, ako radiš nešto loše, samo sebi radiš. Tako da ne treba nikome braniti, pa čak ni djeci, oni će sami naučiti ako udare glavom od zid, udare glavom. Treba imati samo dobru komunikaciju. Upravo, bravo, Irena. S tom se slažem, znaš ti kako ja i ti komuniciramo? Pa, ja i ti kako imamo komunikaciju, to je nevjerojatno. Leo, ne bruši krmelje od tepiha. Au, Leo, šta radiš, druže, brate? Jaj, da šta druže, radiš? Brate moj. Da, ovo je bila odlična serija, Ljubav, navika, panika, brate. Majke. Da, ja sam obožavala da to, gledam. To su bile one scene kao, znači samo ide fljas, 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 nema uopšte pauze. Te. Upadaju jednim drugima u rečenice. Ovo završava, ovo se ubada, znači fenomenalno. Imamo telefon, imamo nekoga na liniji. Halo! Halo, halo! Halo! Dobar dan! Dobar dan, ovde Laki iz Pirota. Ooooo, Laki! Kako ste, Laki?
Laki je super, pogotovo vas kad vidi. E, se Laki, mi kad vidimo tebe smo super. Za šalu. Šta ima Laki, kako si? Pa evo, dobro sam, samo imam nešto da kažem za Filipa i za Ivu. Reci, Laki, slušamo te. Pa sanjao sam ih juče, pa se nisam mogao javiti. Šta si sanjao, Laki? Sanjao sam kako su se rastavili. Pa, Laki, to je bilo prije 6 mjeseci. Slušajte. Kako si mog jemo? Slušajte, ona njemu... Alo? E, brate. Čujemo te, pričaj. Ona njemu kaže malim prstom, ćao mali, a on razvuče prstima, kaže prstima usta, pa kaže marš, i tako dalje. I razumeli smo. Znači, malo su se posvezali. Ne znam. Mi smo se malo zakačili, jel, u tom snu, Laki? Dobro, ne bi više drugo. Znači, Laki, bili smo nervozni. Jel samo to, Laki, si sanjao, ja sa prstom, on sa ustima i to je to, jel? Pa kako s ustima, ovako? Razvukuje, kaže prstima usta i... Ovako? Ovako. Jel ovako? Ona zadovoljna zatok malim prstom. Jel sam se ovako razvukao? Lašu fiku, od ne zna. A? Opsovao na svoj način, maršu. I marš. Nekoliko tačke. Nećemo da psujemo u jutarnjim terminima, nije dozvoljeno, ali Laki, mi te potpuno razumimo. Znam da nije dozvoljeno, znam. Laki, znaš šta mene zanima, brate moj? Panda. Panda je Panda u pritvoru. U stočarskom pritvoru, molim. Kako? Šali se, Panda ima slobodan dan, ali prenećemo mu slobodno reći. Pa dobro, ja sam ispričao, ja sam prvo da ne bi pogrešio nešto na vašoj televiziji. Pa dobro, me... nekad ispričao, vi samo Panda me dekoncentriše mnogo i mnogo mu hvala što ne nosi naočare. Pa buhni, deder. U zatvorenu prostoriju. Je li imaš neki vic sad? Neki sad vic. Da, neki možda sad. Možeš i brzalicu neku, ako nemaš vic. Pa... Nemaš. Znate šta, stane mi mozak, ja sam invalid, pogođen sam u glavu. Ali mogu da kažem nešto samo... Jel mogu da pogledam u svesku? U svesku? Zavisi gdje ti je sveska, ako u špajzu, ne može. Ne može. Ako je pored tebe sveska blizu, može. Slušajte. Otišao Piroćanac, možeš, slušajte me. Slušam da. Ko. Otišao Piroćanac da vadi zub kod lekara. Da. I mnogo mu bilo skupo. I? Pa kaže, doktore, može li samo da mi ga rasklatite, ja ću si ga doma sami raditi. Dobar si, Laki. Dobro, platit ću pola, Laki. Da. Laki, znaš šta moraš da uradiš, brate? Mora se slikaš i da nam pošalješ sliku na Viber da vidimo kako izgledaš. Nemam ja ništa, ja imam samo jedan televizor, sad su mi kupili, nemam ništa i ne zanima me. Neću da se, nemam ni mobilni nemam. Evo te. Ne zanima me, ja hoću mirno da živim. Nekako godine su me pritisle i znate da ispričam sve jedno nešto zanimljivo. Kako? Šta da... Panda, slušaš me? Panda, nije tu, bre, Laki, bre. Panda te sluša od doma, Laki. Dečko. Moj prijatelju, ja sam gotov. On misli da sam gotov, će umrem. Sve sam svojoj rupi bliže. Ama sve ti teže noge dižeš. Ne znam da li ću da se izbavim. Sve mi se čini da ću skoro da ti ga zaglaviš. To nije za televiziju, jel da? Pa može nije, da Laki, prođe, bre. Mi nastavljamo dalje. Mi ispričaju ja za televiziju. Nije, Laki, ne znaš treba, Laki. Hvala ti puno što se uključio. Očekujemo te sutra isto u našoj emisiji. Moramo da idemo dalje. Zove sutra, Panda je tu. Znaš da su nam uvijek interesantni tvoji vicevi. Vicovi. A mi moramo ići sada na kratki EPP. EPP.